Danas smo se okupili povodom jednog lepog, aj tako da kažem, povoda. Izdao si novu pesmu Jabuke. Pa to je prva pesma orkestra kao vokalna kompozicija. Početak našeg muzičkog albuma, jer te neke solističke muzičke priče koje orkestra odavno treba da krene, ali nekako ja nisam bio spreman i siguran za to. Ove godine završavam taj svoj studio koji će biti, kažem, jedan od tri najbolje na Balkanu. Imam svoj produkcijski tim koji će raditi u tom studiju i stvarati iza moje ljude, naravno i za druge kolege pevače i produkcijske neke zahteve i za filmove i za serije. Vreme je da krenemo da se bavimo svojom pričom, ljudi nam veruju, poštuju to što radimo i imam ozbiljne vokale u orkestru i dosta smo pratili druge ljude, sada možemo mi sami da sviramo i da budemo svoj servis, jer smo, kažem, imamo pet muških vokala, dva ženska vokala, vrhunska, tako da ja dočekam da delimo druge pesme i da završimo muzički album. Tri najbolja studija sigurno u regionu. Jedan od tri sigurno. To znači da je to koštalo... Mogu ti kažem iskreno nešto. Evo, sad ovo ne sviramo već dugo vremena. Svu štađevinu sam uložio. To što sam nikad zaradio. Pa za ostale crne dane još nešto se plaćao i leasing za dva kombija i to, ali zaista sve što sam, neke te moje životne novac sam uložio u to jer to volim. Imam podršku dva prijatelja, Ivan Lekić i Miloš Mihajlović, oni su uz mene kao produkcijski tim. Ko su vrhunski momci, vrhunski umetnici i rade svoj posao dobro, tako da ne sumnjam i nije bilo žao da ispunim i čekaj njihove neke želje, šta žele da imaju od opreme i svega. Znači imamo opremu koju, malo te ne kažem, možda 300 na Balkanu mogu da se porede sa tom pričom.